Brno zadovolen da sam mogao sa direktorom Petrovićom razgovarati o saradnji, ne samo o ovoj iz prošlosti, ali i o ovoj u budućnosti. Mislim da svako ulaganje u zdravstvo je to najbolje ulaganje, zato što nema ničega što je važnije od zdravlja. I na ovom bismo želeli da razvijamo saradnju ne samo mezi našim državama, ali i između gradovima. Već imamo saradnju sa Olomoucom, kde su byli vaši lekári na školovaniu, i ja mogu danas predložiti da mi ćemo organizirati kao ambasada prošle godine, iduće godine, neki seminar na ambasadi, kde bismo pozvali stručnjake iz Češke i stručnjake iz Srbije, kde bismo mogli razgovarati o mogućnostima saradnje na različitim specijalizacijama i predstaviti neke nove tehnologije koje ima Češka, koje može ponuditi i Češka. Vrlo sam zadovolen da sve što je bio dio te donacije da funkcioniše, da je korišteno u bolnici, da pacijenti su zadovoljni, i vidim da ne samo sa opremom su zadovoljni, ali da su zadovoljni i sa personálom, sa lekárima, sa sestrima, i to je, myslím, najbitnije, da ima kombináciu najlepšie opreme i najlepších ľudí. I to želím Pirotu, da ima i do budúčnosti.